Poko danas gleda kako veverica Nati zakopava žir. Sa gospodinom Marfijem. Gospodin Marfi. I Minus hoće da gleda. Svi mogu da gledaju. Veverice vole da zakopavaju žireve. Minus iskopava Natijev žir. Minus voli da iskopava stvari. Šašavi Minus. Opet će ga iskopati. Minus obožava da iskopava stvari. Evo je Nati, dolazi da zakopa svoj žir. Evo ga i Minus. Kako možeš da sprečiš Minusa da iskopa vevericin žir? Ideja. Poko, pipiti, pop. Šta to crta? Broj 1. Skije. Šta je to? To je ograda! Sada Nati može da zakopa svoj žir, a Minus ne može da ga iskopa. O! O ne! Minus je obrisao ogradu. Nati se naljutila. Evo ga opet. Još
Minus neće moći ovo da obriše. Ha? Uh-oh. Poko, jesi li dobro? Zabrinut je. Minus stalno iskopava žir. I sedećeš tu čitav dan sa gospodinom Marfijem na glavi. Ponekad, kada si uznemiren, zagrli majmuna i bit će ti bolje. Zagrli majmuna. Zagrli majmuna, stegni ga čvrsto. I svi problemi proći će brzo. Kada zagrliš nekoga, osjećaš se bolje. Mnogo bolje. Odlično, Poko. Minus ne može da prestane da kopa. On je pas. Ali kako ga možeš sprečiti da iskopava vevericin žir? Možda Minus može da iskopa nešto drugo. O! Poko danas gleda kako veverica Nati zakopava žir. Sa gospodinom Marfijem. Minus iskopava stvari. Najbolji prijatelji vole da se šale. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu.
Sad odlazimo mi, sad odlazimo mi, zvijezdicama mašemo kad kući jurimo. Poko putuje, poko putuje, poko putuje, poko putuje. Zdravo, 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 preseče, zdravo, zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo, zdravo. Vreme je da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji